Posetiocima će se predstaviti više od 410 izlagača iz 30 zemalja. Pored izlagača i DDOR će predstaviti svoje ponude kao i novine, a više o tome reći će nam direktor Direkcije za upravljanje sudskim i inostranim štetama Dragan Pejčić. Dobar dan i dobro nam došli u jutarnji program. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Hajde da krenemo odmah od sajma. Šta će posetioce vašeg štanda očekivati na sajmu automobila? Pa, sajam kao i svaki sajam, DDOR Novi Sad je prisutan i uvek na sajmu dajemo popuste, dajemo pogodnosti, dajemo poklone našim komitentima, našim potencijalnim komitentima. Tako, na primjer, za zaključenje kasko osiguranja dajemo popuste i do 50% na cenu osiguranja. Također, uz zaključenje kasko osiguranja dajemo i poklon trening bezbedne vožnje u Nacionalnoj vozačkoj akademiji u vrednosti od 300 evra, što je, složite se, vrlo lep poklon. Također, za zaključenje životnog osiguranja na sajmu dajemo poklon trening bezbedne vožnje u istoj vrednosti od 300 evra, znači vaučer za Nacionalnu vozačku akademiju. Također dajemo popuste od 500 dinara za zaključenje svih vrsta osiguranja na sajmu, a prigodne poklone dajemo i zaključenje višegodišnjih polisa osiguranja Moja kućica i višegodišnje polise osiguranja Pomoći na putu. Dakle, kod DDOR-a uvek iznenađenje, uvek poklon, uvek pogodnosti. Pozivamo sve gledaoce da dođu na sajam, posete naš štand, da popričaju sa nama i da im pomognemo u izboru najboljeg osiguranja kao i što radimo uvek. Sigurni smo da će štand biti prepun posetioca. Ono što je novina svakako u DDOR-u na teritoriji Novog Sada jeste DDOR mobilni procenitelj. Kako će on funkcionisati i kakve pogodnosti on donosi Novosađanima? Da, pa DDOR Novi Sad se potrudio da neprijatnu situaciju saobraćajne nezgode na neki način svojim komitentima pokuša da olakša, time što će nakon oštećenja vozila i nakon saobraćajne nezgode svaki od naših komitenata pozivom na besplatni broj telefona 0800 303 301 jednostavno dati broj svoje polise, legitimisati se svojim ličnim podacima, te ostaviti kontakt broj telefona i čekati poziv procenitelja DDOR-a Novi Sad. Znači, procenitelj DDOR-a će ga pozvati i sa njim se dogovoriti o mestu i vremenu izvršenja procene vozila, znači procene same štete. To može biti na mestu koje god naš klijent odredi, to može biti kući, može biti na licu mesta, može biti u garaži, u servisu, na autoplacu, dakle bilo gde. Naš procenitelj će doći na lice mesta, izvršiti snimanje štete, izvršiti procenu štete, znači putem modernih tehnologija. Na licu mesta će stranka potpisati zapisnik o oštećenju, a onda ćemo se sa strankom dogovoriti kako ćemo dostaviti tu procenu štete, da li putem e-maila, da li ličnim preuzimanjem ili na bilo koji drugi način. Dakle, stranka je ta koja odlučuje kako, na koji način i kada će se procena izvršiti. Ono što DDOR Novi Sad garantuje da će to biti u najbližem mogućem roku i da će biti na najprofesionalniji mogući način i saglasno datoj situaciji i datim okolnostima. Gospodine Pejčiću, hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa i želimo vam sreću i uspešnost na predstojećem sajmu automobila. Hvala najlepše.